da vidimo treći predlog. Izvolite, Luka Veruloviću, kako vi predlažete da proverimo prirodu u našoj ulici? Tako što da prebrojimo poljna mesta pa ima mnogo priroda. Poljna mesta, jel polje da prebrojimo, da? I da prebrojimo koliko ima betonskih. Što mi se ovo sviđa, da prebrojimo polja sa betonom i polja sa zeleninom, jer može. Sad smo dobili dva predloga upravo. Prvi predlog je Arsićev i Petrin, da nađemo gde se nalazi smeće i da odmah reagujemo da ga pokupimo, jel' tako? Znači treba nam kese i rukavice. I drugi predlog je Jovićev, da mi odmah tu pospešimo i da nešto posadimo. Na ulici, bilo gde. Da bi se napravila veća priroda. Okej. Ja ću da dam jedan predlog, tako da se pridružimo ovim vašim predlozima. Moj predlog podrazumeva da ćemo da koristimo savremenu tehnologiju. To je moj mobilni telefon. Odabrat ćemo jednu kocku ovako i napravit ćemo od trake jedno polje. I onda ćemo da pronađemo koje su sve nadzemne, one prizemne u stvari biljke koje se sve tu nalaze. Ako neku biljku ne znamo kako se zove, pomoći će na moj telefon da saznamo. Imam jednu aplikaciju, uslikamo biljku i on nam izbaci telefon kako se ta biljka zove. Imamo pre svega neke stvari koje su nam potrebne. Ovo nam je potrebno da obeležimo poligon gde ćemo da tražimo koje vrste bilja, to nam je za poligon. Svaki istraživač sa sobom mora da ima neku fasciklu gde beleži stvari koje je vidio. Svi ćete imati priliku da beležite. Pa kada naiđemo na jedno stablo, mi udarimo šta? Jednu liniju. Kada dođemo na jedno zeleno polje, vidimo, aha, evo ga, linija. Betonsko polje, linija. Đubre, linija. Vrste biljaka, to ćemo da pišemo, potom vidimo kako... Šta je linija? Linija, crtica, ovako, crp. I onda ćemo da prebrojimo koliko čega ima. Šta kažete? Ajde sad užimo. Izvoli Petra, udari liniju za đubre. Evo ga đubre. Linija. Izvadi kesu. Ovo je tačno, vidite svi kako izgleda list maslačka. On je odličan za salatu. Ovo je također jedan lekovita biljka koja se koristi za neke čajeve i za sirupe. Ajde sada da pokuša Noa i Petra da uz pomoć aplikacije otkriju koja je ovo biljka. Ušao! Čekaj. Evo ga. Je li ovaj? Da. Malva silvestris, a to je beli slez. Dani, koliko imamo drveća ovdje na zelenom polju? Ja ću. 1, 2, krećemo. Čekajte da probamo da to da nađemo.
zime, dolazi u proleće, treba da krene da pušta svoje pupoljke i lišće i moramo da ga orežemo. Recite mi, kako ste to u našoj lokalnoj sredini primetili orezano drveće? Da vidim ko sve zna. Može li da mi kaže Hana Miller, kako drveće si primetila da je orezano? Pa primetila sam neko drveće koje je malo orezano, da čak i nema grana. Ja sam primetila da su neka drva da nemaju ni grana, već su samo ovako istupljena kao par. Ako uzmemo sada ovo drvo i ovako ga orežemo, gledajte sad. Da. Šta će da se desi sa ovako orezanim drvetom? Viktore, kaži Viktore. Dokada neke čike preseču sekirama to na vrhu drveta, onda drvo nema više krošnju. Nema krošnju više, dobro. Reci ti, Konstantine. Da su oni ta drveća umiru, pošto se na njemu stvori ona... Gljive su pečurke. Da, tip one pečurke pa... I ona mahlovina. Aha. Ne zaboravim na mahlovinu. Kako, dobro, izvolite. Sa ovim drvećom može da se desi da uopšte više ne preživi, da možda za jedno 4-5 godina mu poraste. Drvo i to nije zbog starosti, nego zbog potečenog. A da li ovo drvo, kako pije sve drvo vodu? To može da vi znate. Izvoli, kaži Arsiću. Kroz koren. Kroz koren. Kako je ovo drvo pije vodu, reci Noa? Na listove. Da li ovo drvo može kroz listove da pije vodu? I mi Mila. Evo je Mila pored mene, zamislite. Zvoni Mila, probaj ti sada da orežeš ovu krošnju. Kako ćeš je orezati, da vidim. Dobro. Mislite da Mila dobro radi? Da. Razliku između ovog i ovog drveta. Mila, imaš još jedan ovaj što štrči čupere. Možeš i njega malo da ti na vrhu, na vrhu. Ajde, daj, evo, daj. Molim te, Konstantinu, sjeci me. Mogu ja pa... Mogu ja sad. Da li, stani da vas pitam, hoćeš te, samo mi kažete. Da li ovo drvo, ovde sam u mojoj desnoj ruci, može da sačuva dom nekim pticama, gubicama? Da li ovo drvo može da se hrani preko lista? Da li je ovde poremećeno odnos između korena i krošnje toliko? A ovde? A da li ovo drvo može da pravi hlad kada mi šetamo? A ovo?